Sebastián. Sí. Srećno si. Dobro, dobro. Srećno. Hvala. Good luck for tomorrow, huh? Thank you. Cheers. Mislim, za budućnost. Da. Kari, ne da budemo slici. Moguće od tebe. Ne da mi Kari da budemo slici. Da bi se deo stručnih stavlja. Trener će naravno da napravi ono, uspeh u naš ceo stav. Pomenu i to, pa da se hvala. Pa isto da je okej, okay, nego da. Usluženje, bro. Znaš, ne, ja se mnogo se ja kidam za sve ovo. A bez love ili koliko, onako, solidno? Ne, solidno, znači, okej. Okay. Da, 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 da. Tek da imam da jedan. Ne, bar nisam gladan. Treba si da ovde staviš samo et malin. Stavi malinu. Stavljam. Sutra. Kad uzme. To, to. A? Ide. One and only. Srećno. Ćao. Sreća sutra. Donesi nam ga, Bogi. Kažem Bogi da nam donese peha. Ćao, ćao, sreća sutra. Ćao, brat moj. Ćao, ćao, sreća sutra. Klimna. Nero pa. Que Paulo